I pozdrugari, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu radimo tetru, znači ima naravno više imena je tako je zovu. Recimo ja zovem znači, naravno crna tetra, neko zove tetra udovica ili sam udovica. Znači to je mirna i miroljubiva ribica, pogodna znači držanje u malim akvarijumima. Poznata je i po tome što ima lepu, znači zadnji deo tela je lep, to ću da kažem. Ima lepu crnu noći boju na zadnjem delu tela, vidjet ćete sliku već, naravno, koji je u svakom klipu. Nažalost, ono kako više raze, kako riba stari, njoj ta boja okrene da bledi, tako da više nekim akvaricima nije interesantno ih drži, iako se one drže, iako se ona vrlo lako razmnožava. Da kažemo, nije nešto, znači, da kažemo, zahtevno. Ženka, znači, dostiže neku dužinu do 5 cm, mužek je manji, mužek je i tamnije boje, ženka je srebrnaste boje sa pepeljastim prelivima. Znači, za mresni akvarijum, znači drže se znači, u zajedničkom akvarijumu, te tetre. A mresni akvarijum, znači da bude nekih 50 znači, litara naravno, sa rešetkom za mrest. Ono spolova je, znači, 1:1. Možete znači da odradite znači grupno parenje znači u jatu. Voda za mrez je 24 stepena, pH 6,5 do znači 7,0. Znači kubača traje nekih od 20 do 24 časa i znači i kada se izlegnu mlade treba znači hraniti larve mračiće ili kiklopa. Znači, redovno mrešenje ribe, znači ose redovno je ona, da kažem, u koti, ona postaje, znači, postaje plodnija. Znači, postaje plodnija. I posle, naravno, tih, odmah čim one baci ikru, čim mužak to plodi, odmah posle toga trebati izvaditi te, da kažem, roditeljske parove koje su tu i smanjiti nivo vode. Znači, mlade ribice obično rastu veoma brzo i imaju ta, znači, naravno, tamo crnu boju. I to je bilo to, znači, što, da kažemo, ja, da kažem, što se tiče ove vrste. Da kažemo, ovu vrstu sam ja pre imao i držao sam i, da kažemo, zvarno nije nikako zahtjevna i lako se, da kažemo, razmnožava. Tako da, naravno, da kažemo, možete da koristite, da imate nju. Zato što je, da kažemo, i laka za razmnožavanje, samo što se meni se ne sviđa staviti nikako ona rast. Uba i stari. Gubi malo tu boju, tu crnu boju, postaje onako svetlija. Tako da, to je neka moja zamerka što se tiče toga. I to je to, ljudi, znači, što tiče ovog klipa. Ako vam se svidio klip, ostavite like, naravno, delite video i pripratite se na kanal ako se niste pripratili. Ćao svima!